želim da izrazim još jednu zahvalnost zato što je gospođa Đurđević Stamenkovski danas ceo dan ovde sa nama, zato što je obišla da vidi kako upotrebljavamo novac ministarstva koje ona zastupa i predstavlja i kako upotrebljavamo novac vlade Republike Srbije, da predstavimo naše populacione mere, našu socijalnu politiku, da porazgovaramo zajedno na tu temu kako to možemo da unapredimo i da nas ona upozna sa onim što država, zapravo vlada Republike Srbije, misli da radi, jer ja volim da lokalnu samoupravu poistovećujem sa državom, jer smo i mi država u mikrosredini. Kada govorimo o merama koje želimo da popularizujemo, moramo da kažemo pre svega da se u Pirotu trudimo da u svakom trenutku sagledavamo trenutak u kome živimo i da osluhnemo potrebe građana koje imamo. Vezano za to, mi smo rešili da predefinišemo mere koje imamo u smislu populacione politike, mere o dodatnim pravima za podršku porodici. Na taj način, ja ću reći ono najznačajnije, da će naš savet za populacionu politiku da uputi Skupštini grada Pirota zahtev da se donese odluka da od sledeće godine svako dete školskog uzrasta u Pirotu dobije određenu sumu novca za kupovinu polovnih udžbenika. Zašto kažem polovnih? Malo pre sam rekao, pod pretpostavkom da ova moja izjava primi podosta kritike i da sve strele budu uperene ka meni, ja sam zagovornik toga da deca mogu da koriste polovne udžbenike i zbog toga smo doneli odluku da deca u osnovnoj školi dobiju po 7.000 dinara, odnosno roditelji te dece, za kupovinu polovnih udžbenika, a u srednjoj školi 5.000 dinara. Tada sam u svom izlaganju napravio i jednu paralelu da u Pirotu imamo oko 5.000 školske dece, ukoliko 10 knjiga ima prosečno u jednom kompletu, 5.000 puta 10, mi za godinu dana imamo 50.000 knjiga, a za 4 godine ćemo da imamo 200.000 knjiga koje će završiti ili u školskoj biblioteci, ili u arhivu, ili na smetlištu. Ne želim da se ovinujemo uticaju lobista, štampara i izdavača, naročito onih koji to gledaju da provukuju i da materializuju kroz neki politički manifest ili politički program. Deca treba da budu i bit će podržana i roditelji školske dece od strane lokalne samouprave na ovaj način, ali kupovina besumučna novih knjiga da za 4 godine koliko traje ciklus imamo 200.000 samo u Pirotu novih knjiga. Možete zamisliti kako bi se takvom odlukom obradovali oni koji te knjige izdaju i štampaju i kako zadovoljno trljaju ruke. Mi to nećemo dozvoliti, već ćemo taj novac koji preostane, mi na ovaj način izdvajamo 28,5 miliona dinara, što uopšte nije mala suma, ali mi želimo da ovim gradom i budžetom ovog grada zapravo raspolažemo racionalno, smišljeno i normalno. I zbog toga, osluškujući potrebe, danas objavljujem da ćemo tu meru, nadam se, pred odbornicima istaći, da će oni usvojiti i da će Pirot po drugim merama o kojima želim da pričamo na Skupštini, zaista biti jedan pionirski grad koji na jedan pionirski način podstiče porodicu, podstiče rađanje, podstiče obrazovanje i negovanje dece. Lepo je ministarka rekla, porodica je zapravo ono oko čega svi treba se okupimo i Pirot jeste porodičan grad. Ja se zaista radujem što rekla ćemo dobiti jedan porodični park. To će u stvari, nadamo se, da spoji našu prelepu tvrđavu Kale sa još lepšim, možda Sadlakom, kada on dobije onaj pravi izgled, da Sadlak osvetlimo, da napravimo staze i da to zaista bude mesto gde će porodica u radnim danima i tokom vikenda uživati. Ono što me takođe raduje jesu drugi projekti i druge podrške koje želimo sa resornim ministarstvom da činimo. Mi smo danas dobili visoku ocenu što se tiče naših mera od strane ministarke koja je danas ovde, a u petak smo dobili od strane ministra kulture, od strane samog premijera, ministra za kapitalne investicije. Želimo da branimo u Pirotu kulturu, želimo da branimo sport, želimo da podržavamo porodicu i želimo da Pirot ostane dobro mesto za život, ali sa druge strane da Pirot postane najsvetlija tačka u Republici Srbiji u kojoj ljudi žele da žive, rade i da ostanu.